U cilju obeležavanja novogodišnjih i božićnih praznika, zaposleni i deca iz naše škole su se jako dobro organizovali, tako da imamo brojne aktivnosti kojima ćemo obradovati i ugostiti mnoge naše sugrađane. Akcija učenika mlađih razreda Daruj srcem iz mami osmeh je naziv za mnogobrojne aktivnosti učenika mlađih razreda. Jedna od tih aktivnosti dešavaće se danas kada ćemo ugostiti učenike, odnosno buduće učenike, predškolce, predškolske ustanove Čika Jova Zmaj. To je novogodišnji maskembal koji su pripremili učenici i učitelji trećeg razreda naše škole. Sutra u 12 časova u Parkiću na Kaleu u okviru organizacije Prijatelja dece naši učenici će kititi jelku, jednu jelku u parku na Kaleu. 26. ćemo ugostiti penzionere iz dnevnog boravka. Oni će doći kod nas u školu u 16 časova da se druže sa učenicima takođe prvog razreda. 27. decembra učenici izdvojenih odeljenja naše škole doći će u posetu učenicima u centralnoj školi, tom prilikom će se družiti i tako razmeniti neke lepe novogodišnje želje.